Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studio Style. Rubrika je postala stalna u našoj emisiji. Do sad smo predstavili par devojaka. Mislim da smo pričali o kozmetici, noktima i ne smemo preskočiti Dragicu koja je zadužena ovde za frizure. Zdravo, Dragice. Zdravo. Ova žena ide u subotu na jednu proslavu i došla je kod nas na frizuru. Šta smo je do sad uradili i šta je tvoj tips za tu proslavu? Pa da, uradili smo joj danas pramenove i uradila smo jedan priliv koji smo stavili zbog sjaja kose. I ona ima ovaj jako lijepu prirodnu kosu, to jest flegovana kosa, i onda smo se dogovorili da uradimo samo ovaj stepenasti šnit i sad ćemo je samo ravno isfenirati. Dragice, lokne više i nisu u modi. Do pre par meseci su sve cure hodale s loknama po gradu, ali su lokne otprilike samo za proslave, je li tako? Pošto ona ima dobar šnit, ja mislim da je nećemo raditi lokne. Šta ćemo ju raditi? Danas ćemo da ju radimo samo ravno feniranje. Dobro. I možda neko ubacimo par nekih loknica, to jest jedan hollywoodski stil, ja samo da to tako malo bude kao i svečanije. A ona ima jako, jako lijepu, to jest dugu kosu, tako da će da joj to stoji. Dobro. Jel misliš da će i meni stojati hollywoodske lokne ako mi... Baš predobro. E, dobro, ništa, Dragice, doći posle da mi napraviš, a ja vam želim ovaj... jednu lepu frizuru i dobru zabavu.